lost your soul. Blindfold you to blank nothingness. You're a dabbling machine with a toxic mind, an organic bomb ready to explode. Legalize! Tema večerašnje epizode serijala Legalizujte umetnost je umetnici, stvaranje i stanje umetnosti i kulturi. Šta je umetnost? Umetnost je samoopravdavajuća vrednost koja kao i nauka predstavlja prirodno dobro. Umetnost je veština otkrivanja tajni unutrašnjeg i spoljnjeg sveta. Koliko je prelepih slika umetnost utisnula u našu dušu? Koliko je puta promenila naš pogled na svet? Umetnost reflektuje stvarnost, ali i deluje na nju. Ona nas oplemenjuje i izdvaja od ostalog živog sveta. Ali umetnicima, kao i naučnicima, prostor za stvaranje nije uvek otvoren ni bezbedan. Istorija je pokazala da su nove ideje isprva svetogrđe, a donosioci ideja nepoželjeni vesnici. Moderno vreme se po mnogo čemu ne razlikuje od prethodnih epoha. Živimo u periodu mas kulture i nametnute globalne homogenizacije. Savremena popularna umetnost je zloupotrebljena i svetskim korporacijama služi za posticanje i razvijanje konsumentskog mentaliteta i tržišta za pseudokulturne proizvode. Pravi umetnici retko pristaju na ovakvu zloupotrebu, ali mas kultura se onako zadovoljava osrednjim stvaraocima. Arnold Hauser kaže da je loš kvalitet proizvoda industrije zabave posljedica istorijskog susreta demokratizacije kulture i saradnje kapitalističke konkurentske ekonomije. Ne postoji slobodan čovek i ne postoji slobodno društvo. Svi smo mi nečiji robovi. U stvari izgleda kao da smo robovi kojima je ugodno, ali smo ipak robovi. Ovo stanje je posljedica panhedonizma. Čovek današnjice živi u euforiji nesrećnosti. Lažno je srećan, ponosan na svoje simbole moći, auto, kuću, trofejnu ženu. U suštini je nezadovoljan, ali ga neznanje sprečava da istinu shvati. On ispunjava finansijske želje moćnika, sprovodi iznuđene odluke, rukovođen indoktrinirajućim porukama medija i savremenih sredstava komunikacije. On zamenjuje stvarnost iluzijom i čini mu se da je i sam zadovoljan, bogat i srećan, kao blješteće zvezde sa ekrana koje mu prodaju laži. Asimilacijom takvih poruka remeti se objektivni poredak stvari i stvarnosti, to je stvara se privid koji nam se čini kao stvarnost. Upravo najveća opasnost kvazikulturnog tržišta jeste u tome što određuje vrednostne sisteme, psihološku strukturu i strukturu stvarnosti. Pored toga što devalvira autentične kulturne vrednosti, savremena kultura zloupotrebljava i druge slabosti ljudske prirode, kao što je rudimentarna ili možda pak univerzumska potreba za zajedništvom, osjećanje zadovoljstva zbog pripadnosti grupi ili čoporu. Mnogi se pitaju da li su se globalni i lokalni moćnici ujedinili u đavoljskoj zaveri protiv duha, vršeći nad nama vulgarno utilitarno nasilje. Seks, agresija, religija, konzumacija su moderna sredstva ideološke propagande čije su premise isprazno zadovoljstvo, potreba za skandalizmom i trenutni užitak. Mas kultura deluje tako što zaustavlja razvoj kulturne svesti, stvara atmosferu nepostojanog kulturnog značenja i atmosferu lišenu autentičnosti života. Posledično, razmišljanje o idealima čovečnosti, moralu, etici, istini, ljubavi doživljavamo kao gubitak vremena koje bi mogli da iskoristimo za osvajanje još ponekog simbola moći. Kako pronaći alternativu nametnutom korporativnom svetu vrednosti? Kako doći do društva u kome individua nije više rob institucija i finansijskih moćnika? Kakva je vrednost umetnosti današnjice i kakav je položaj u okruženju sa ovakvom raspodelom uloga i moći? Da li je potraga za autentičnošću samo nesporazum sa duhom vremena ili suštinska potreba? Ako će umetničko delo biti definisano shodno njegove tržišne vrednosti, onda je ovo kraj umetnosti i istraživanje sveta ideja. Poznato je da je radoznalost pokretač sveg stvaranja, a potreba za spoznavanje sebe i sveta oko sebe neutaživa. Zato verujem da je ovaj period samo mala mrlja u istoriji čovečanstva. Pišući u vremenu u kome živimo, jednu od svojih pesama sam nazvala The Age of No Shame ili Vreme besramnosti.
Pitam se, da li će u umetnosti doći do obnavljanja renesansne harmonije ili do povratka romantizma sa idealima sličnim onima izniklim iz Francuske revolucije? Da li će budući heroji ponovo simbolizovati najviše vrednosti čoveka? Da li će doći do fascinacije individualizmom i privatnim svetovima i usamljeničkim snovima? Da li se može vratiti svet umetničke lepote i čovekove moralnosti? Pitaću prisutnu u studiju Miomira Mišu Petrovića, pisca, zatim Vuka Veličkovića, likovnog umetnika koji je ide podelio sam Vuk Vidor i profesora Zorana Erića, kompozitora. Da li se može vratiti svet umetničke lepote i čovekove moralnosti? Da li mislite da tako nešto izvodljivo obzirom na sadašnje stanje u kome se umetnost nalazi? Ajde muzičar muzičaru da odgovori, onda prvi da tako počnemo. Da li se može vratiti? Pa, ne znam, čini mi se da je uvek kad pričamo o nekom povratku, onda pričamo da se vraćamo na nešto, čini mi se na nešto poznato. Onda moramo na neki način malo da razmislimo o tom poznatom, da li je to stvarno bilo baš tako idealno, čemu se mi moramo vratiti. Da li je romantizam bio romantičan, da li je klasika bila klasična, da li je... Dakle, ja mislim da i danas postoje na isti način, malo je to teže naći, ali da na isti način postoji i ta moralnost i ono što bismo u umetnosti zvali prava stvar. Ona je negde zaturena i pažnja se uopšte na nju ne obraća i čini mi se da je nekako svet je u većoj zavrzlami. Svi smo, mnogi se trude u stvari da nas zavežu u čvor, mnogi se trude da nas dezinformišu i čini mi se da je tu mnogo veći problem. Ja ne želim da otvaram nikakva pitanja na ovako lepo i jednostavno pitanje koje smo dobili. Dakle, moguće je vratiti se, to je moj odgovor, a moguće je i ostati, samo da se malo više koncentrišemo i da malo više obratimo pažnju na ono što stvarno jeste dobro i lepo oko nas, a mislim da toga ima. Pa da, možda su upravo, lepota je ostala, ali smo zatvorili blendu na nju. Možda je to... To hoću da kažem. Mislim, neko je ugasio svetlo. Neko ugasio svetlo, aha. Pa da, pitanje je lepo i ono je vrlo inspirativno, ali ja se ne bih složio da je jednostavno, ono je u stvari komplikovano, odnosno odgovor na njega. Lično sad, evo, imajući priliku ovih par minuta da razmislim o tome šta je moj stav o tome, šta je moje neko čulno ili instinktivno kao odgovor, jeste sadržano i u samoj formi pitanja. Da li se možemo vratiti? Dakle, negde to pitanje anticipira, odnosno negde implicitno konstatuje da jesmo u velikom problemu. U tom smislu se potpuno slažem sa Zoranom da čak mi se to čini nekako i optimističnim uglom, pogledom na stvari. Ja želim da verujem da je to što je lepo i moralno, a u umetnosti je moralnost, naravno jedna hipermoralnost ili metamoralnost, izuzetno važna stvar. Ne u onom humanističkom smislu kao u nekim drugim ljudskim aktivnostima, već u nekom transcendentnom smislu. Ako je zatomljena, divno, znači postoji. Negde sam kao pesimista skloniji da vidim u vremenu u kome živim i stvaram da čak i ne samo da je zatomljena, nego skrajnuta i možda čak i namerno sakrivena od nas i, ajde da kažem, od publike, ne u onom direktnom smislu, nego od ljudi koji bi je vrlo lako prepoznali i koje instinktivno prepoznaju kada je ima. Mi se često na ovim prostorima, ja mislim sa pravom, iako je to stereotipno što ću reći, vrtimo oko pitanja, oko definicija kao što su i negativna selekcija i oko definicija kao što su prosto dve vrste moralnosti ili moralnost i antimoralnost u prezentaciji onoga čime se bavite. E sad, ako se bavimo onim što je duhovno i što je duhovna potka koju pokušavamo da opredmetimo, pa uspevamo ili ne, svaki stvaralac zna koja je to privatna muka i da je taj privatni sud najgori, onda je dobro ako uspevamo. Međutim, postoji ta jedna druga strategija koja nam se u svetu, koji nas bombarduje svojim informacijama, koji nas bombarduje fast food duhovnom ideologijom, ne u onom primitivnom, jeli, bukvalnom smislu. U takvom svetu se zaista čovjek sve češće i češće pita.
počinjete sa time imali smisla to što radim. Zatim, Bogu hvala, sebe ubedite iznutra, iz stomaka, iz instinkta, da to i tekako ima smisla, jer što je mračnije napolju, to je bolje, ali je sve teže. Sve teže ubeđivati se kada... Tako da mislim da da, sigurno nas neka renesansa očekuje, ali ne zato što sam optimista, naprotiv, ja sam skeptik, volim za sebe to da kažem, mislim da sam i pesimista čak, nego iz razloga što verujem u tu cirkularnost, u to ponavljanje zapravo, ne samo istorije, nego i svega, pre svega i umetnost ima tu dobro pod definiciju istorije umetnosti kao veština življenja i opstajanja. U tom smislu mora biti da je svetlo na kraju tunela, pa onda se često tešim time, super, neka je ovako i neka bude i gore, jer znači brže će se zasititi prosto mainstream razmišljanja. Da, jedini problem je upravo ono što sam u početku i govorila, problem toga što smo postavljeni u poziciju robova, i što nam se praktično, to što i govorite, ne daje mogućnost da slobodno mislimo. U eri korporatizacije, u eri apsolutne kontrole unutrašnjeg i spoljnjeg sadržaja, u stvari spoljnjeg koji uslovljava unutrašnji. Pa zato što je verovatno ekonomija preuzela vodstvo nad umetnosti, zato to više ne može da funkcioniše onako instinktivno i iskonski kao što je pre bilo, mislim, ne može više se desiti neki pokret kao što je nadrealizam, to u ovom trenutku ne vidim kao mogućnost, nema više pokreta, sad je sve marketinški oblikovano da se izbacuju, govorim sad o likovnoj umetnosti, mada i o drugoj funkcioniše tako, da se izbacuju određeni umetnici iz određenih zemalja, recimo imate englesku scenu, pa onda imate nemačku scenu, pa onda odjedan put se povratak na slikarstvo, znači sve se to vrti kao po nekim ciklusima, znači uvek je priča o ciklusu, a što se tiče ove naše tematike, sad smo između utopije i nostalgije, znači da li je to bilo pre bolje, da li će biti, i na tome se bazira sad ta neka nada da će možda biti bolje, ali mislim da su recimo te neke naivnosti nestale iz pejzaža, da više tako ne funkcioniš u stvari. Da, ali ako se izgubi naivnost, onda se izgubi ona osnova stvaralaštva. Pa izgubila se naivnost. Ne postoje bez naivnosti dečijeg oka, je li tako? Ja se slažem, ali u ovom današnjem svetu kakav je, koji je na nekoj ivici, znači ili ovamo ili onamo, ta naivnost više ne postoji. Da. Sve je vrlo kontrolisano, sve je vrlo oblikovano i koncept lepote u likovnom umetnosti je totalno trivialan i niti nema više neke velike važnosti. Znači sad su neki drugi parametri i faktori važni. Da. Znači da li si upao u dobrom trenutku sa dobrim radom, da li se poklopa to što radiš sa nekim konceptom koji u stvari nije ni vezan za neki tvoj instinkt, nego vezan za čitavu tu sada korporaciju umetničku, jer što umetnički svet nije više ne funkcioniše u smislu stvaraoc, gledaoc, pa onda tu je neki kritičar i neki galerista, sad je to čitava neka galaksija ljudi koji su tu agenti, spekulacije se prave. Industrija. To je postala industrija. Znači, nije uopšte naivno što neki slikari i umetnici imaju ogromne te kote, tako se to zove, znači na tržištu, sa 6 cifra, znači to su slike, radovi koji se prodaju, ljudi ulažu u to, znači to je više, tu nema naivnosti. Da. Znači ako si u Njujorku kod Christie's i rad ti se proda za pola miliona dolara, to je to. Znači da li je to neko džubrište, neka slika, neka fotografija, život, nema veze. To je sad totalno postalo druga priča. Da, ali evo, setit ću se oblasti opet kojom se ja bavim. U jednom trenutku je čak bila svesna odluka doneta od strane muzičkih novinara i urednika u Americi, raznih popularnih magazina koji se bave uspostavljanjem trendova u ovoj oblasti. I ja se sećam da sam se srela sa... U jednom od urednika Hollywood Reportera, znamo da je Hollywood Reporter uzor za sve i da odakle kreće procena onoga što je na tržištu vredno. I on je ispričao da su se dogovorili da se uguši, u stvari, da se ugasi ideja umetnika kao tipa Michael Jacksona ili Madone, koji će biti ličnosti, koji će biti heroji, ideali, idoli. Reprezenta talenta. Da,
nego će se sada sve pretvoriti u instant izvođače koji će se iskoristiti za određeni album, dva, i onda će biti gašen. I tačno se tako i desilo. Onda se dogodio neki katastrofalni izlaz neke grupe na tržište koje je prodala 14 miliona ploča, koja je potpuno bezvredna bila. Ali to se dogodilo. Međutim, šta se dogodilo? Opet nisu uspjeli da kontrolišu, zato što su opet bili prevareni. Ja ću se vratiti sada na nekoga koji u ovoj oblasti kojom se ja bavim iznao novi koncept, a koji je originalno. To je Marilyn Manson. Dogodila se Nirvana. Dogodila se Nine Inch Nails, za one koji ovo prate. Dogodili su se neke u oblasti heavy rock muzike, opet neke originalne rešenja, kao što su Pantera, Slipknot, sada da ne vas ne zamaram koji se time ne bavite, ali uspjeli su da pobegnu, uspjeli su da izbjegnu određeni individualci upravo ta rešenja koje želi da nametne korporacija ili grupa. Znači, da li se to događa u drugim umetnostima? I opet oni postavljaju nove standarde i opet se za njima ide. Znači, nisu uspjeli da uguše individualnost koliko god su želeli. Pa sigurno da se planski stvar ne može sprovesti nikad do kraja. Jedna od osnovnih karakteristika bilo kog plana, što preciznijeg, to je više karakteristika, spoljašnji svet, okolnosti. Uvek plan ponegde mora da krene prosto i naopak, ali se ne mogu anticipirati apsolutno sve. Svi oblici reagovanja. A slažem se da živimo u svetu, odnosno verujem da živimo u svetu gde je to dovedeno do savršenstva, to planiranje. Ali ostaje tih nekih 5% ili 10%. To su podaci, odnosno rakurs, da kažem, iako su mi izvođači poznati, ovo što si pomenula, koji me ohrabruju u tom smislu. Ja, na primjer, isto porodično dolazim iz slikarskog miljeja, pa često kao pisac, pa i pozorišni čovjek, sam uprt u likovni milje, verujući vrlo naivno da je nešto slobodnija stvar tamo, da bi čuo ne prvi put nešto što važi za slikarstvo, što je apsolutno identično onome što važi za književnost, prozaističku ili dramsku, pretpostavljam i u onome što važi za muziku. Sad pazite, ja dolazim iz Weltanschauunga, dakle iz svetonazora umetnosti koja je kroz istoriju potpuno prirodno, jer se bavi rečima, mislima i racionalnim. Ona je pre svega najpodražavalačkija od svih koje pominjemo, shodno tome ona je najčešće i kamen spoticanja i željeno dobro svake manipulacije. Ali je strašno kada čujete da u likovnoj ili muzičkoj sferi, koji su mnogo ili mogu da budu mnogo apstraktnije, mnogo manje realistične u toj vulgarnoj fakturi, se dešava to isto. Isto je tako. U književnosti imate prosto sezonu nemačke književnosti, sezonu dramaturgije krvi i sperme irskih dramatičara. Ne ulazim u to šta je dobro ili šta je my cup of tea ili nije, ali je indikativno da prosto imate sezone. I mi zapravo, kada smo deo sistema, a moramo biti, to je takođe jedno od postavljenih teza, igrate ili manje voljno igrate igru. Velika je zabluda misliti da ne igrate igru. Ali ima jedna Bretonova, čini mi se, genijalna misao u kojoj on kaže umetnik je prestao da bude umetnik onog momenta kada je postao građanin. I sad time što je svetonazor građanstva, udobnosti, komfora, takođe i pripadništva čoporu i našeg, da kažem, negde korporiranja u većoj ili manjoj meri u to, mi pristajemo na tuplju oštricu. E sad je veliki kunst onako odigrati slalom, pa se ne odreći nekih osnovnih ono stožera koji su vas pre svega uputili u to čime se bavite. Valjda je najvažnije, najlepše je to što vas je uputilo i tome se često vraćam kad sam u krizi. Da, da. Pa mene negde ohrabruje, zato sam se ja toliko i zainteresovala i bavim se idejom informacijalnog društva koje je u konceptu razvoja, koje je u prvoj fazi, jer tu negde ostaje mogućnost, pošto se tržište menja, menja se način na koji tržište funkcioniše, pošto ono sada postaje i elektronsko tržište putem interneta, tu se negde otvara mogućnost i novih oblika regulativa u odnosu na razmenu držišta, kulturnih dobara, menja se i omogućava se umetniku možda veća sloboda, veći prostor, daleko veći prostor, je ta globalna umreženja u stvari omogućava umetniku pristup svakom potencijalnom konzumentu. I to malo i plaši ove korporacije. Ne, to korporacije najviše plaši i one sada pokušavaju da pronađu način kako da ostanu u igri.
Dolazimo i do teme pojave kiča, u stvari dominacije kiča u našoj kulturi. Kaže se da su avangarda i kič posljedice loše društvene, ekonomske, političke i ideološke situacije. Po levičarskom kritičaru Klementu Grinbergu, te dve pojave se podudaraju. On kaže da su jednako loši plodovi kulture i da predstavljaju istu fazu evolucije društva i njegove dekadencije. U kakvoj su relaciji onda avangarda i kič sa modom? Pošto moda nameće ono što je doskoro bilo izuzetak i to isto ponovo napušta kada ono postane opšte prihvaćeno. Zadatak mode i umetnika jeste u stvari da postavljaju nove standarde i da uvedu retkost i novinu u opštu i univerzalnu potrebu, a da zatim pređu na sledeći nivo, na sledeći koncept, da obrađuju neku sledeću temu koju će opet približiti mainstreamu i uvesti u mainstream. A čim se ta neobičnost usvoji kao prihvaćena forma i postane stereotip, znači treba osmisliti neku novu. Baudelaireov paradoks kaže da je glavni zadatak genija upravo da izmisli stereotip. I taj ponovljeni stereotip se u mnogim slučajevima, u stvari uglavnom, i pretvara u kič. Jer kada je nešto toliko često korišćeno i upotrebljavano i ponavljano, ono neminovno iz revolucionarno postaje reakcionarno. U svojoj karijeri ja često pominjem koncept seksi dame koju sam eto plasirala nekih 70-ih godina kao svoj bunt u stvari i kao jednu tezu u tom trenutku krajnje revolucionarnu koju je uzdrmala društvo i oborilo mnoge tabue, jer smo živjeli u jednom krajnje kontrolisanom društvu gde svaka sloboda izražavanja nije bila moguća niti dozvoljena. Ta ideja je, nažalost, do te mere banalizovana i pretvorena u kič da je sada postala jedini model i još uvek posle toliko godina, znači prošlo je 30-ak skoro godina, da se mi nismo u našem društvu odvojili od takve ideje plasiranja jedne žene, znači govorimo sada o ženi, o modelu žene, rolu modelu žene, koji ostaje isti. Šta smo tim učinili? Izvitoperili smo taj model do te mere da je on postao krajnje zloćudan po meni. Ja vidim da domaća kulturna javnost, elitna kulturna javnost, čak kič neki put tretira kao deo umetnosti i vrlo često ga prihvata i apsorbuje i prikazuje kao deo naše umetničke baštine, što me krajnje šokira, jer ne vidim kako bi to moglo da bude umetnost, ali moguće je da ona i to i jeste. Međutim, ono što mene zbunjuje, ako smo sada u takvoj fazi, ako taj stereotip toliko dugo dominira, zbog čega se, kako teorija kaže, ne događa avangardno stvaranje? Gde je taj antipod? Gde je ta kontra teža i gde je taj pokret bunta protiv kiča? Da, ako jasno. U tome se sa početka našeg razgovora negde i sadrža onaj moj optimizam ili mračni optimizam da mora doći zapravo posle akcije do reakcije. U tom smislu, čim nema te kontrateže, odnosno tog kontrapunkta ovako dugo, znači da će biti i da će granice, odnosno ta eksplozija, taj ekspresionistički naboj koji će se desiti u rađanju neke nove zore sigurno biti nepredvidiv, odnosno da već sada ne možemo da shvatimo koliki dugo zatomljavanje stvari. Vi osjećate da postoji neki naboj, da se nešto generiš? Ne, osjećam da svaki umetnik ima obavezu, ozbiljan umetnik, on ne mora da se bavi umetnošću. Krajnjoj liniji neki izuzetno talentovani ljudi su na potpuno drugim mestima i pozicijama u životu, ali imaju instinkt, imaju nešto što ih tera da su takvi interaktivni posmatrači ili takva interaktivna publika ili ajde da kažemo konzumenti da su kongenijalni sa mnogim autorima ili genijalni od njih. U tom smislu mislim da će ta zora, ja ne znam od čega će, koje kakvoće će biti, ali čim tako dugo živimo, a živimo globalno tako dugo u toj vrsti zatomljavanja i zamene teza, biti ta eksplozija velika. Ja bih samo zamenio malo, jer će meni biti lakše termine i uveo bi u ovom o čemu ti pričaš samo nešto drugačije termine. Estrada, odnosno umetnost koja postaje estradna, ne u onom direktnom smislu, nego u tehnološkom smislu, pre svega to smo pomenuli. Osnovna karakteristika estrade jeste potrošivost i smenljivost.
Estrada u svojoj osnovi kao značenje znači ulična zabava, da se zna. Upravo, upravo. Mm-hmm. Ali dakle, u toj čestoj smjenjivosti o kojoj pričamo, koja je negde, ponegde i nekoj umetničkoj veštini potpuno anahrona i anorganska, pa se, je li to dešava, i zamena između mainstreama i off-offa. Mm-hmm. I offa i off-off. Mm-hmm. To se toliko često i od 80-ih godina vrlo onako planski radi na tome da nije ni čudo što se mi nalazimo u jednoj vrsti šizofrenije, mm-hmm, mislim čak globalno, ne regionalno. Možda ne umetnici koliko konzumenti. Možda ne umetnici koliko konzumenti. Mislim da je to, kako da kažem, ključna stvar. Kada nešto postaje kič, kada postane opšte mesto, mm-hmm, e sad vi kao glinu, kao temu, kao meso kojim ćete se u stvaralačkom procesu baviti, sasvim legitimno možete uzeti kič. Evo Almodovara, evo Tarantina. Ali vi ga uzimate da bi vajali i nešto drugo rekli. To nije prosta, cilj edukativna, ne, kič je loš situacija, ali nije cilj sam po sebi. E, tu negde možemo da uspostavimo jedno labavo ili možda onako dosta široko sito kroz koje, da bi proverili o čemu se zapravo radi, kada nam se plasira nešto novo, možemo da vidimo koliko to samo ontološki vredi. Mišo, odnosno šta je cilj? Ali odlično si nešto rekao što mi je jako značajno. Rekao si da su konzumenti žrtve, auditorijum je žrtva. Postoji jedan termin Markuzeov, u stvari jedan idiom, represivna desublimacija. Sam po sebi pojam je kontradiktoran je represivno, represija znači potiskivanje, sublimacija znači zamena nečega, nečim opet neka druga vrsta potiskivanja. Znači, represivna desublimacija u stvari znači izraziti nešto potisnuto na potisnut način. Objasniću sada, on to koristi uglavnom za trivialnu seksualnost, za taj površni eroticizam koji imamo u medijima govori u stvari o tome da gledajući to što je potpuno obnaženo, ogoljeno, ta erotika, ta seksualnost koju mi vidimo, u stvari ona predstavlja jednu potpunu laž, zato što ona u stvari sputava, ona deseksualizuje, ona gasi eroticizam, ona gasi u čoveku u stvari. Ono što bi trebalo da probudi, znači ona ima potpuno obrnut kontraefekat, ona deluje represivno umjesto da deluje stimulativno. Sad samo kratko da odgovorim, prosto se nameće. Da, u čemu je publika koju smo pomenuli vrlo često u problemu, odnosno jeste pod određenom represijom? Pa upravo u tome što će prihvatiti tu kontraproduktivnu poruku. Dakle, pred otvorenom, nepatvorenom seksualnošću koja sama po sebi nije erotska inteligencija, mm-hmm, a to je bitno, tako nego je plakatni erotizam, jeste, kako će se konzument, odnosno neko iz publike osjetiti, pa deerotizovan. Absolut, pre svega tu pričamo i o standardima. Gašenje seksualnosti, da. Ako seksualnost nije čulna, već je telesna, suštinska, već je formalna, kako da se osjeća čovjek nego frustriran? Sigurno. I šta time činimo u stvari? Sve ono što želimo da postignemo u našem društvu, mi činimo kontra tome. Znači, pričamo konstantno o tome kako odumire nacija, pričamo konstantno o tome na koji način ćemo se boriti s time. Pa ovo su psihološki metodi, ali to niko ne vidi niti shvata da je to toliko važno. Znači, ne možemo banalnost ili konima čoveku u glavu, ne možemo u njegovu svest tako što ćemo ga iritirati, a ne podsticati. To je negde, ja ne razumem zašto se time niko ne bavi, ali eto, mi smo sada dotakli tu temu, Zorane. Kako vama ona izgleda u našoj javnosti? Pa izgleda kao svima, ja zaista pažljivo sam slušan i baš sam uživao u dijalogu Mišinom i vašem. Naravno da se to događa. Pominjali smo i vi ste u uvodu pomenuli kič i avangardu kao gotovo kao ravnopravne. Sad nisam istorijski pažljivo, se događaju isto. Pa, događaju se uglavnom. Iako i to je ja razumljivo i to je nešto što je činjenica. Međutim, ovo što je rekao Miša, vi imate jako mnogo umetnika, jako mnogo umetničkih dela koji sa tim istim kičem, nečim što je definisano kao kič, nečim što je i očigledno, operišu kao sa simbolom, kao sa elementom,
svog, ne samo stvaralačkog čina, nego ukupne slike kao elementom pazla i u funkcionalnim odnosima sa nečim drugim, on postaje, on može biti, ne kažem da može biti avangardna, ali avangarda može biti ceo taj pazl, dakle ono što izlazi kao rezultanta to je tog sad dejstva, u svakom slučaju kod velikih umetnika jeste. Dakle, mi to vidimo kod Almodovara, mi to vidimo kod pomenutog Tarantina, sve nam je to jasno. Međutim, ja vas pitam, kolikima je to jasno? Ja vas uveravam, kad gledaju Almodovara imate određeni tip konzumenata koji to prate ili koji prate ovo što je definitivno kič, oni kod Almodovara vide samo to, ne vide odnos, ne vide neku uzročno-posledičnu vezu, ne vide nikakvu funkcionalnost tog elementa, nego ga izolovano posmatraju kao poznatu činjenicu. I potpuno isto reaguju. Farbaju zidu naranđasto. Potpuno isto reaguju na to kao... Ali ja mislim da nije možda baš isto. Mislim da to na nivou nekog suptilnog osjećanja. Mislim da čovek lako prepozna ove površni i trivialni sadržaj, da on na njega reaguje upravo na taj način, tako što će ga konzumirati i odbaciti na njega, praktično možda i ne reaguje. Može da to prepozna ako ima dovoljno opšte kulture i dovoljno znanja. Ako on to nema, ako on uskreće... Ali intuitivno osjeća šta jeste, šta nije pravo. Ja mislim da čovjek zaista intuitivno osjeća. Da li mora da ta masa informacija s kojim imamo danas, koja je najveća u istoriji čovečanstva, znači mi smo dostigli što Amerikanci zovu information flash point, gde toliko imaš informacija da više ne možeš da... Tek će se uvećavati još. Da, znači ta eksponanta varijanta. Tako da vrlo je teško sad tu plivati u tim vodama. A došli smo do situacije da je avangarda, koja je bila neka sinonim neke radikalnog preseka, nešto totalno novo, znači idemo od nule, je postala skoro parodija same sebe. Znači, kad za nekog kaže da je avangardan, to prvo ništa ne znači, jer postoji, ne postoji. Dobro, taj termin sad više nije upotrebi, više je alternativa skoro... eksperimenta. Da, kič je postao prihvatljiv, kič je postao cool, kič je postao interesantan zato što je primamljiv, zato što je... Kao onako, umetnički motiv. Kao motiv, ne, kao interijer, kao izraz, kao način života. Sve to postalo vrlo interesantno i to je prihvaćeno, dok je avangarda nešto sumnjivo. To je neki idiot koji nešto skače u nekoj praznoj sobi. Da. To i nešto, to postaje smešno. To je kao više nema te vrednosti, ništa, to nikoga ne interesuje. Znači, taj balans se malo preokrenuo, ja mislim. Ako nas ne postoji avangarda koja, mislim, zadnja avangarda je možda bila 80. kad su izašli Idoli, Električni orgazam, recimo, i ta neka ekipa. Mene ćeš zaboraviti kao pretiču, ti si bila pre njih, malo si ih gurala. Pretiče, pa da. Ali posle toga nema ništa. Ne. Posle toga nema ništa i možda sad izlaze opet neki novi klinci, ali to nije onaj udarec koji je postoji. To su neke reciklaže svetskih trendova, ali taj kič je preuzeo totalnu situaciju i totalan prostor. I ti ga opravdavaš kao takav ili šta ne, misliš? Ne, ga ne opravdavam, ali to ono što smo pričali malo pre, to je, eto tebi world muzika, ti se bavi tim i to je tvoje. Da. Tako nam, evo, ovi imaju turbo folk, kič, ludilo, super. Silikone, odlično, evo to njima, odlično. A nek ne prave... Baš si me naveo na upravo tezu mas kulture ili kultura ovaca, znači tako sam ja nazvala, sheep culture, kultura kao konzumenski produkt. Znači, to je upravo to o čemu sad pričamo i mas kultura koja u stvari služi očuvanju svetskog poretka, da se mi ne bunimo. To je generalna stvar. Tako i da... Ja mislim da je to generalna stvar. Da, upravo sam hteo da prosto bacim udicu, ajte da se zapitamo kome šta služi. Jer, pazite, sve kao pojava po nekome služi. To ne znači da je sve fabrikovano i artificijalno. Po nešto nastaje spontano. Ali ono što nastane spontano, vrlo brzo 10 dobro organizovanih ljudi prepozna svoj interes u tome. Da. Ajte da vidimo zašto ova, evo, da budemo regionalni, zašto ova medijsko-kulturološka slika sada i ovde odgovara nekom i ko bi to mogao biti? Da. Pa, hleba i igara. Sve je šareno. Radnik već dugo ne radi od 8 do 3, on radi od 9 do 5. Pazite, fascinantno je da se na zapadu sa rafova vam se smeše gotova jela za jednu osobu. Dakle, potpuno je u redu, to je globalni kult. Tako je umetnost, ja zovem instant radnika. Umetnost, instant kultura. Šta ćemo, jeli, nema onog Marksova 666, jeli, koliko sati odmora, rada i slobode. Kakva nam je umetnost potrebna? Pa laka i lako svarljiva. Ljubazna umetnost. Ljubazna umetnost je ono što održava vlast. Brzo se proguta, vrlo se fino vari, to su i instant taljatele. Mislim, nema problema. Gladan
jede to vrlo brzo, ali nema flavora, tu ne postoji ukus. E sad se vraćam na ono što je Vuk malo pre rekao i što je, mislim da je to ključno da vrlo pazimo. Naravno da umetničko delo preskače rampu, odnosno energetski korespondira, fenomenalno komunicira sa publikom. Ali šta sa publikom koja je poludivlja? Pa vrlo lako. Umetnost, vrednosti se lako vide. To je pitanje, ne znam, pozorišta za decu. Ne možete decu prevariti u emociji i prodavati im rok za sveću. Pa, oni odmah instinktivno zbog manjka informacija, a viška čulnosti u tom trenutku prepoznaju istinu. Ali ja sam to isto malo pregovorila. Ali šta sa poluinformisanim? Pa, da. E, on je najopasniji, nije kriv što je poluinformisan. On je sistemski poluinformisan. Jer pazite, mi se razumemo u sve pomalo. Hajde da sad bacimo na tavan temu orkana i uragana, ne znam. Vidite kako smo mi napadnuti informacijama i naš četvoro bi došli do nekog onako, činilo bi nam se vrlo pristojnog fonda znanja o tom. Ali znate gdje ja vidim opasnost? Mislim, očigledno je da nijednom sistemu više ne odgovara da umetnici ili bilo kakvi stvaraoci iznose smislene poruke. Ali na šta onda... Što je sve entertainment? Sve drugde. Nije umetnost, nije učinjeno. Sve entertainment, ne treba da... Zašto da imaš to? Kome to... Uopšte... Ako imaš poruku, onda malo razmišljaš drugčije, ako razmišljaš drugčije, onda stvaraš problem. Ako stvaraš problem, znači, onda... Kontrola nad celokupnim stvaralaštvom koje mora da služi ideologiji. Tako je. Sigurno. Lično se slažem. Advertising, dakle, mislim, sve je... A evo, u našoj sredini je to toliko vidljivo, ja sam nekako se potrefilo na više mesta, govorio o tome u poslednje vreme, pa mi smo zemlja PR-a. Mi treba kao zemlja da dobijemo neku globalnu nagradu za PR. Zašto? Zato što suštinski živimo PR. I to PR bez proizvoda. Pazite, ne PR koji dolazi posle proizvoda. Ne, mi fabrikujemo, ovde se to najbolje vidi. Zato što je siromašna zemlja. I onda se vidi koliko se fabrikuju šarene laži i koliko mi to verujemo. Ja verujem u Orbit žvake, jer one su me toliko puta napale da je sasvim uredno. Ali neverovatno su zajahali ovi naši oportunisti na ideju mas kulture. Pa, ona je idealna, pogotovo je idealna za Srb. To je idealna ideja. I ovo, baš sam hteo da u stvari odgovorim Slađani, ali tu se i Miša se umešao jako dobro sa decom i sa pozorištem. To je sjajan šlagvord. I naravno, ja bih isto volao da ste vi potpuno u pravu, da postoji taj instinkt prepoznavanja i prave stvari, ma vidjet ćemo, ma uočit ćemo je, ma da, hoće deca. Hoće deca zato što nemaju tu količinu poluinformacija i nemaju tu količinu lažnih informacija koja vas vodi ka tome da ne prepoznate. I zato mi gubimo ambijent, gubimo okruženje u okviru koga se može pojaviti nešto što će neko primetiti. Ajde da se manemo umetnosti, pa da to pogledamo recimo, ma ne samo kod nas, ima to na drugom mjestu, ali nama je naše najjasnije. Ajde da pogledamo, ne znam, političke borbe, razne izbore, kampanje, čudesa. Pa vi tu možete da operišete sa tako fantastičnim flegmatizmom ili potpunom amnezijom biračkog tela, da nemate nikakav problem. Vi jednostavno samo kažete nešto novo i svi smo spremni, ko neki zombi, da zaboravimo sve što je bilo ne juče, ne pre 30 godina, pre 10, 15, nego juče. I vi jedan put vidite kao rezultat ogroman postotak, ne znam, nekih tamo birača koji mirno zaokružuju, čuli su novu informaciju, neko im je rekao, ma ovaj je dobar. Zorane, znate šta? Mislim, nije umetnost, ali to se isto dešava umetnosti. Znate kako ja tumačim to što vi govorite? Ja mislim da vi potvrđujete ono što ja govorim. Znači, čovek očajnički traži smisao i prvo što mu se ponudi, on zaokružuje. Jer mu se čini da je to možda neki smisao i izlaz. Znači, ne možemo reći ipak da su ljudi do te mere otupeli. Ne, sigurno. Onog momenta kad je došlo do čuvenog kopernikanskog obrta, pa smo shvatili da baš se ne okreće sve oko zemlje, čovek je izgubio, i to znamo kroz istoriju umetnosti, izgubio je na trenutak prosto dostojanstvo koje je do juče verovao da ima. Izgubio je pojam Boga na onaj način na koji ga je imao. Ali šta je pronašao paradoksalno čovek? On je pronašao sam sebe i svoju snagu. Pa šta se zatim desilo? Kažemo često da je umetnost 20. veka obezbožena, spontano, desila su se dva velika rata, ne zaboravite da posle Prvog svetskog rata taj rat, ne znajući da je to prvi, odnosno da će biti i drugog, narod zove velikim ratom, znači ta pošast
je bila toliko velika i šokantna da se iz nje javlja i ekspresionizam i javlja se ideja da Bog, iako postoji, on je brat, on je koautor. I sada dolazim na sadašnji trenutak u kome živimo, nije bitan taj, naravno, religijski, ja ga uzimam kao metaforu, taj religijski upliv, nego gde je smisao? U čovekovom biću je, imanentna potraga za smislom. Ali gde će ga pronaći? Pa zavisi šta se nudi. Ako se stalno nudi ovo što Zoran kaže, nešto, vas više ne interesuje šta vam se nudi. Treba da pritisnete crveno dugme ili da pritisnete plavo dugme. Vi kao individua imate dovoljno svojih problema i svoje duhovne egzistencije, lavirinata duhovne egzistencije, da želite da što pre pritisnete plavo ili crveno, nema na kraju veze, neko drugi plaća taj račun, ne plaćam ja, i idemo dalje. Zbog crvenog i plavog dugmeta zapravo postoji i svet. Ne moramo ga zvati dugmetom, ali taj trenutak odluke, taj trenutak davanja legitimiteta, da ne pomislite da govorimo o politici, a zvuči kao da govorimo o politici, govorimo o umetnosti. Dela mas kulture podležu standardizaciji i gušenju inovacije i individualnosti u stvaranju. Razumno da ovog tipa odaljava čoveka od njegove suštine i osporava mu u stvari pravo na izbor. Konzument ne treba da ulaže nikakav napor da bi konzumirao, apsorbovao ovakve sadržaje, jer je ceo sadržaj prilagođen najširem auditorijumu. Da li na taj način u stvari čovek ima pravo na izbor ili mu se u stvari time uskraćuje pravo na izbor? Mislim da je samo odgovarajuće samo pitanje. Samo u pitanju leži odgovor. Da. Pa kao ima, a zapravo nema, i što je bolja iluzija da ima, odnosno što... Može kao da pritiska kanal, ali isto može plavo i crveno dugme, a zapravo nema. Niko ne ide kod... Niko ne ide po mudrost kod starca koji je na planini, nego prosto se ulogujete i dobijete sve informacije koje treba da imate. Veliko je pitanje da li dobijete sve, jer poenta odlaska na hodočašće starcu na planini nije to šta ima starac da kaže, nego hod. Jer usput saznate nešto novo. E, taj hod je kao premor, bajpasovan, i sad mi imamo lako dostupne informacije. Sve što je lako dostupno mene plaši u životu. Možda sam ja paranoičan. Ta platonska metafora i ono crveno plavo me asocira na drugu neku kombinaciju, koju stvari vrlo interesantno u ovom slučaju, to je u Matrixu. U prvom filmu Matrixu, kad Keanu Reevesu ili Neo je nuđena plava i crvena pilula. Uzme plavu i vrati se u život kao da ništa nije bilo, uzme crvenu i vidi šta se stvarno dešava. I sad je to ta Matrix situacija i kod nas, u ovoj našoj realnosti, koja je u stvari isto tako podeljena u taj virtualan svet i neki realni koji je malo opet potiskovan, a taj cyber virtualan svet je u stvari svet marketinga, merchandisinga, korporacija koji nas ono kljucaju i mi to ponekad prihvatimo voljno, ponekad nismo svesni, ali je moć izbora je postala vrlo, mislim, taj izbor je postao maglovit. Više se ne vidi baš. Ali dobro si rekao moć izbora. Pa da, zato što treba jednog dana se probudiš i kažeš zašto sam ja tu pogledao, zašto sam ja ovo slušao, zašto sam ja ovo pogledao. Da, ali ja mislim da se guši i da se umanjuje moć izbora samim tim što ti... Pa to je najveći posao, da se taj uopšte svest izbora je malo... Da se struktura svesti promeni. Promeni i da više ne postoješ se pitanje. Pa moć izbora se sa lakoćom gasi kad vam praktično onemoguće izbore ili kad vam daju toliko podataka da vi izgubite se u broju podataka. Meni je divna ova metafora sa odlaskom kod mudraca na planinu, i naravno da je tu put najvažniji, ali to cela stvar može da se protumači ovako. Mi smo prestali da odlazimo i kod sebe. Mi smo taj put pravili sami za sebe, svako za sebe pravi i odlazi kod svog mudraca, šta god to bilo. I sad nekako pokušate da dođete do neke istine kod sebe, pa onda idete po savet, pa onda zaista zapucate u planinu kod mudraca ako vam niko više nije dao savet, pa dobijete čak i rešenje, ili idete kod neke pitije kroz tunel, pa idete do Delfa. Ali cela stvar je u tome da smo mi prestali sami da se pitamo. Mi taj put više ne prelazimo u sebi. Mi se više ne pitamo, mi imamo gotove odgovore, ti odgovori su napravljeni tako, odnosno uputstva za odgovore su napravljena tako da ako se vladate po tim uputstvima, vi ćete odgovoriti na način kako su vam
ta uputstva sugerisala, a to su odgovori koji odgovaraju koji vam daju manijalsu. Umanjuje se moć rasuđivanja. Pritom, sve vam daju. Istorijski to nije prvi put i to i važi, može, civilizacija često ulazi u takve faze kada zapravo izbora nema. Ali šta je ono što je posebno karakteristično, ima jednu posebnu boju i miris sada i ovde kad pričamo? To je što nikad niste imali veću ideju, odnosno iluziju, inkorporiranu da imate slobodu. E, to je perverzija. Perverzija je to mnogo veće nego da vam neko vrlo jasno u crnoj uniformi kaže momak, to smeš, to ne smeš. Jer ova lažna sloboda izbora vas dovodi opet do statistike. A statistika govori pa kupuje se to i to. Samo se razlikuju, ili to je ona priča Fanta ili Coca-Cola. Mislim, potpuno je sve jedno. A znate kako imate neku ideju? Ne, ali baš namerno kažem Fanta, žuti sok ili crni sok, kao što se kod nas kaže. I sad vi imate ideju, aha, ne, ja neću crni sok, uzet ću žuti sok. Ma ne, pogledajte sitnim slovima šta piše, ista firma to proizvodi. Potpuno je sve u redu. Ili kad Coca-Cola onda kupi sve vode. Da, da. Ste videli to, onda je kupila sve vode na teritoriji bivše Jugoslavije. Sad, nećemo o Coca-Coli baš suviše, ali kupili su sve vode i sad su reklame potpuno iste. A to je zbog druge priče, što će vode nestati i bit će ratu oko vode. Nisam hteo tu priču, ali druga priča je o advertisingu, pošto smo nju započeli, mislim, prosto imate potpuno isti advertising urađen za sve teritorije, samo što je to jedna, neka se zove bistra, neka se zove sveža, neka se zove ovako, onako, ali ako pogledate Coca-Cola stoji iza svih tih voda. Pa dobro, marketing sada pronalazi neke nova obličija, pronalazi neke nove forme kako da dopre opet do naših. Ja bih se zapitao šta drugo, kako druge delatnosti da pronađu nova obličija. Inače, za marketing ne da znamo, nego to jeste moć. To je trenutno definicija moći. Vi ste ranije imali definiciju moći, ne znam, broj kopljanika ili kolonija do nedavno, ali sad je zapravo, mi tako lako izgovaramo tu reč koju su nam drugi implantirali, to kao informacija je sve, ma da, ja nemam ništa protiv, pa bavim se informacijom, bavimo se informacijama, ne bavimo se toliko opredmećenim i materijalnim stvarima u svojoj delatnosti, ali je strašno šta kada informacija nosi nešto što ne želiš da čuješ, a moraš da čuješ, i imaš tu vrstu iluzije da imaš slobodu izbora, a zapravo nemaš. Ja bih dva puta razmislio pre nego što lako kažem informacija je sve. Jeste, ali u tome leži, kao i u svim stvarima, dijalektički gledano opasnost. Svaka medalja ima drugu stranu. Informacija je moć. Složimo se sa moć. Ali ona je moć. Razvoj senzora za klasifikovanje informacije je stvari jedina. Zato se i bore upravo trenutno najveće svetske sile i korporacije da posjeduju moć nad informacijom, to jest nad internetom i nad svim tim modernim vidovima komunikacije, jer taj ko bude posjedovao informaciju, posjedovat će globalnu moć. E sad je samo stvar u tome da se izborimo, da do toga ne dođe, da ne uđe u jednu ruku ili u nekoliko. To je počelo 45. Nije to ništa novo. Da. Mislim, Marshall plan. Ništa novo. Marshall plan koji je bilo u stvari pomoć Amerike i Evropi, u stvari bila prva ekonomska implantacija u Evropi. I to govorim zbog umetnosti, jer je bilo interesantno gledati kako se umetnost razvijala, likovna umetnost u istoriji. Pre ste imali, recimo, glavnu moć imala je katolička crkva, Vatikan, koji nam je dao Michelangela, dao nam je renesansu i tako dalje. Ali, recimo, do 45. ste imali tu, do 40. recimo, su bili ti parametri. 45. se sve menja. Amerika preuzima odgovornost, znači protestanti, i umetnost se menja. Možda ne uvek instinktivno, možda ne uvek iskonski, ali se menja zato što postoji neka kulturna politika koja je napravila da je sad New York mesto gde se stvara umetnost, nije više Pariz. Posle New Yorka se postavio satelit koji je London, znači prva njihova ruka u Evropi, i Berlin. Recimo, Francuska, koja je bila u ono vreme glavna, je totalno postala margina svetske umetnosti. I kad gledate ekonomski kako se podelio taj kolač, 70% umetnika danas koji su prisutni, koji su jaki, koji prodaju, koji izlažu, su Amerikanci, Englezi i Nemci. Malo onda posle stižu Španci,
Francuzi i mrvice za sve ove ostale. Znači, dobro, ali Amerikanci otkupljuju sve ove talentovane pa... Ne mora da znači, ne mora znači. Ti ako si mladi umetnik u Bruklinu, imaš mnogo više šanse da uspeš u životu nego ako si mladi umetnik u Beogradu. To je i gotova priča, nema tu diskusije. Iako si možda 10 puta bolji, interesantniji... Izvini, ja moram da opet sebe stavim u priču. Zar ne bi recimo bilo isto toliko moguće da moja karijera bude svetska, pošto sam se pojavila 5 godina pre Madonna ili Cindy Lauper, da sam bila u Americi. Da? Znači, ja bih bila ta ista Cindy Lauper ili Madonna, tako? Samo što si na pogrešnom mestu uradio svoje stvari. Vrlo je teško za neke umetnike naše, recimo, ako uzimamo našu situaciju danas, koji se zovu Goran Petrović, da se probije u svet, a ako se zoveš Mike Johnson, imaš mnogo više šanse. Znači, ta segregacija se u stvari dešava ne samo na bazi, uopšte na bazi radova, nego na bazi kulture i ekonomije koja vodi tu kulturu. To je strašno, zato više ta moć izbora je vrlo sada opet sve to postalo vrlo maglovito. Vuk je rekao ključnu reč, New York je otprilike, parafrazirat ću, New York je mesto gde se stvara umetnost. Znači vi nemate više, pa eto, nemate više ni Montmartre koji okuplja, nego imate mesto u kome se stvara. To je postao folklor. Dakle, jasno, to je folklor i to je prodato u turističke svrhe vrlo lako. Ali mi sada imamo mehanizam u kome se stvara nešto, znači nemamo ideju, nemamo inspiraciju, ne, imamo obavezu, pa iz obaveze. Ja se često, da kažem, šalim slušajući kako izdavači postupaju sa nekim piscima, proznim piscima, čak i onim piscima koje objavljuju izdavačke kuće koje su objavljivali ili objavljuju moje romane. Pa postoje ti vezani ugovori gde vi potpisujete unapred i dobijate neki avans ozbiljan, potpisujete unapred 5 knjiga godišnje. Da se razumemo, meni lično sada da mi izvučete takav ugovor ne bi bio problem da kažem sebi da, narednih 5 godina 5 knjige. Ok, ovim se bavim 10 godina pa imam 10 knjiga. Ali to je trenutna odluka. Ja ne znam preko sutra da li ću znati da sklopim jednu rečenicu. To je takođe deo stvarala. Naravno. I to je takođe deo stvaranja. Šta je lepo u stvaranju? Pa lepo u stvaranju je ta nesigurnost. Da li ću ikada više? I to postavljate sebi svako veče u ateljevu, odnosno svako veče ispred kompjutera, odnosno svako veče kada komponujete. Da li ću ikada? E, kada potpišete taj predivan ugovor koji bi građanski, materialistički deo, ili malograđanski, da budem iskren, materialistički deo mog bića hteo da potpiše, jer je to sjajno. Onda vas denuncira taj stvaralački u vama i vi često ne možete da pobedite sebe. Ima li veće noćne more nego da imaš 5 opera za sledećih 5 godina unapred plaćenih? Pa nema veće noćne more. Znate koliko sam videla umetnika u Los Angelesu gde sam provela toliko godina koji su potpisali upravo takve ugovore i nestali zato što nisu mogli da... Tačno. I otplaćivali to što su. A da uvedem u priču onda jednu drugu stvar. Vi znate da je Bach... Zaista, danas je on veliki kompozitor, jer pronađe posle 200 godina. Međutim, Bach je imao obavezu da svake nedelje kao kantor crkve piše kantatu, koja je ogromna kompozicija. Neko da mi je zada da je pišem za 6 meseci, ne znam šta bih radio, dobro, bio određen sistem, da ne kažem šablonu koju ste mogli, on nije otkrivao neke druge puteve, međutim, on je svake nedelje godinama morao i da radi 17 dece, Haydna kod Esterhazija, Mozart, ja ne znam u stvari kompozitora tih velikih imena koja su postala svetske veličine, da nisu bili u toj vrsti presije, u sistemu, da odemo vekovima unazad. To je ista stvar bila sa slikarima, to su, dakle, ta vrsta ugovora uvek je postojala i to zaista nije... Naredbine. I nije prijatno. Znaš Rembrandt's Monkey? Rembrandtov majmun. Povodom takvih naredbina i povodom otpora umetnika da nešto napravi, po naredbini on je portret čuvene porodice u sliku jednog majmuna koji nije postao u porodici. Tako da umetnici pronalaze načine da se izbore. Dobro, svaki sistem ima u sebi srž nekog bunta i nekog preokreta, ali treba vidjeti koliko to traje, koliko vremena treba da bi to izašlo. Povodom Mišinog individualnog bunta, to mi se jako dopalo. A da se možda, ako hoćete, vratimo na jednu drugu temu, a to je oblast high arta i low arta, kako ga zovu, znači visoka umetnost i niska umetnost. Visoka umetnost, to je elitna umetnost, to je ona koja, recimo, u muzici je notirana, zapisana,
A low art je ona koja je nezapisana, koja nije, koja je narodna ili je subkulture potekla ili tako dalje. U drugim oblastima umetnosti to takođe postoji, znači u pisanju. Da, pulp pisanje ili nešto što je elitizam. Ja bi tu onako široke ruke rekao dobro umetničko delo i, ajde da kažemo, loše umetničko delo ili loša umetnost se razlikuju samo u jednoj stvari. Dobro umetničko delo ima milion i jednu manu, a loše umetničko delo ima samo jednu manu, ono je loše. U tom smislu kako ne postoje niži žanrovi, tako ne postoji ni suštinski ta vrsta razlike, ili nešto energetski prelazi, probija rampu ili ne probija. A sve ovo drugo, kako će nešto nomenklaturom biti vrednovano, jeste pakovanje i ozbiljna industrija koja nad time brine. Tako da je ta podela zapravo besmislena. Zoran, koliko se puta dogodilo da neko delo odgovara po standardu, jel, toj visokoj umetnosti, da nikakvu vrednost nema i postavilo se da je samo tako tretirano u nastanku, ali da... To isto je jako dobra priča, iako je to samo deo mozaika. Mogu bi jedno pitanje koje se inače odnosi samo na jedan žanr muzike da proširim u stvari definiciju, a u formi pitanja. Zašto je dobra muzika tako dobra i zašto je loša muzika tako loša? Mislim da to zaista može da se kaže i sa vajarskim delom i sa slikom i sa bilo kojim književnim žarom. Dakle, šta tu hoću da kažem? Postoji naravno podela, postojele ranije, imali ste, zna se ko diktira ukus, odakle kreće, da li će Haydnova kompozicija, Verdi je bio popularna muzika u svoje vreme i opera je bila vrlo popularni žanr. Vi danas imate, šta ja znam, ne musicle, nego upravo ogromne rock koncert ili nešto što je sociološka kategorija, manje muzička. Ali u svakom slučaju imate situaciju da nešto što je popularno, ja imam samo tu mali jedan problem, odnosno imam mišljenje o tome da nešto što je popularno podrazumeva se da ono mora da bude malo zaraznije nego ono što nije popularno. Da bi nešto bilo popularno, mora mnogo ljudi to da voli. Mora mnogo ljudi to da razume. Dakle, ciljna grupa mora biti strahovito velika. Zato smo na stadionu, zato smo na ne znam čemu, na velikim prostorima. Vi ako hoćete da napravite koncert za 50.000 ljudi, vi to znate mnogo bolje od mene, i za veći broj ljudi, vi ste u situaciji da pokušate da ono, pod znacima naroda, da pokupite svih 50.000 ljudi, inače vam koncert propada. Vi morate da napravite atmosferu da svi to razumeju i vole. E, to je problem malo sa popularnom muzikom. Šta se tada dešava? Ili sa popularnom umetnošću? Tada vi malo počinjete da prosto prinuđeni ste da spustite nivo da biste se obratili velikom broju ljudi. Ono što zovemo danas elitističkom muzikom ili elitističkom umetnosti, ona već u polazu nema taj problem. Ona se radi besplatno ali, ako i ne smo očekuje. Zorana, ako smo kod polaza, ja mislim da negde ni popularna umetnost u onim osnovama, onaj koji je izmišljao prve forme ragtime-a, džeza, prve forme roka, sigurno da Muddy Waters nije imao ideju tako, sigurno da Jimi Hendrix nije imao takvu ideju, ili da Neko docnije ima tu ideju. Neko je docnije to komercijalizovao, izokrenuo. I ne može se biti na taj način, pomenuli ste, kvar ljudi, ne može se biti na taj način u tom trenutku svoj, kakvi su pomenuti, da je to mišljeno. Jer mišljeno je u nekim stvarima, naročito u čulnim stvarima, kako u seksu i erotici, tako i umetnosti, ovaj ugovor vezani za pet unapred, to odmah pravi kontraprodukt. Kad mi imamo par, hvala Bogu, par takvih ikona kojima možemo da baratamo, pa prosto je jasno, čak i ukoliko ja ne vladam materijalnim činjenicama, da to jeste nastalo iz spontane potrebe, a da se kasnije, naravno, uključe. Inspiracije i umetničke vrednosti. Samo sam to htela. Negde moja poenta bila da razlike u stvaralaštvu, to jest u vrednosti tog stvaralaštva praktično nema, jer ja ne bih rekla da nije jednako inspirativno stvaranje ovih pomenutih umetnika kao što su Hendrix, kao što su, ne znam... Apsolutno se to slažemo. Svi drugi umetnici koji su došli posle, a koji su bili originalni, ne verujem da je njihov udeo u istoriji umetnosti manji.
Postoji ideja umetnosti da će se jednog dana dogoditi total art ili totalna umetnost, koja je u stvari veza između umetnosti, nauke i tehnologije. Da li je tako nešto izvodljivo, moguće? Da li postoji takva vizija? Pa ja mislim da se ide ka tome, ne umetnosti, nego u svemu, u samoj nauci se ide ka tome, u nekoj... Tako. Postoji jedna knjiga koju sam čitao koja se zvala Consilience, ne znam kako bi se to prevelo, ali to je u stvari teorija da svaka delatnost u nauci treba da se spaja sa drugima. Sinergija, no? Pa neka vrsta sinergije, jer se tako i dele informacije i nekako se ide brže napred i pravi se ta neka sinteza. Da li je to isto teorija, ta neka koju je onaj Stephen Hawking htio da je sprovede. Znači, inkluzivnost svih elemenata i delatnosti je verovatno neka budućnost. Sad, koliko to... Mislim... Postoji pitanje fragmentiranog znanja, fragmentiranog, ta specijalizacija koja je postala do sada nestaje, mislim, idemo u inkluzivnosti, ali u samoj toj inkluzivnosti se dešava fragmentacija znanja, jer toliko ima informacija da je vrlo teško apsorbirati sve to i onda sad, to je već drugo pitanje. Ali za samu umetnost, ja ne znam, mislim da je umetnost uvijek bila neka zadnji točak koči, tako da je možda to... Ali ako se ono, jer ja kada razmišljam o nauci, ja vidim kao umetnost. Ja negde stvaralaštvo ne delim pa postoje, samo na da, likovno, muzičko, literarno, nego i naučno. Za mene to ista kategorija, bar ja tako vidim. Pa postoje šabloni razmišljenja. Znaš, ako neko pravi cyber čip, ako pravi cyber čoveka, u stvari bio čip, on koristi sve oblasti nauke, on koristi umetničku kreativnost, to je kao naslikati apstraktnu sliku ili ne znam. Dobro, to smo opet u domenu utopije, ono što smo pričali malo pre, znači kad se sve to spoji, kad znaš, tu celu... Znaš, se vrlo taj... liči na tu utopijsku Thomas Moresku sliku. Pa znam, ali kad budemo sklopili sve tu jednu jedinu kuglu, onda možda tu je onda krug završen i šta sad? Onda se dešava ili idemo na druge planete ili se gasi čovečanstvo kao tako, što postoji kao mogućnost i kao teorija danas vrlo... postoje neki pisci koji pišu o tome kako ideja da smo mi tu večno uopšte nije više prihvatljiva, da smo mi možda tu kao neki dinosaurusi koji sad nešto brčkaju i da možda možemo vrlo brzo da nestanemo i mi. Možda brže nego što se misli. I da smo mi samo deo evolucije, znači da li ćemo uspjeti pre toga da spojimo sve ta znanja u nešto. Ne znam, ali može, vjerojatno se ide ka tome. Neka sintetizacija svega toga da bi se možda išlo dalje. Ali tu je negde vidim i onu šansu za neke novo renesanse mislioce, nekako, znaš, eklektika tu neophodna, upravo su potrebni ljudi koji znaju mnogo o svemu i svačemu. A to, znaš, misliš, ono doba odolije, to? Naprimjer, da. Zato si ide u ovo drugo, zato što je to, ja se potpuno slažem, neophodno, dakle, jedno disperzivno znanje. Možda je potrebno imati i jedno i drugo, razvijati različite vrste. Ja mislim da se zato mnoge reforme poslednjih 20 godina u svetu kreću upravo ka fahidiotizaciji, jer to je onda kontrateža ovog. Imate ideal medicinskog radnika, namjerno to kažem, koji je stomatolog, dakle zubar, ali ne zna da vam napipa puls. Da, tako je. Da bi se izašlo iz problema koji fahidiotizacija globalno pravi, da imate ono pokretnu trakicu i to tri stvari koje vi radite i ne znate čak ni ceo kontekst, nemate kontekst proizvodnog lanca, da bi kontrateža tome postojala, onda je definitivno budućnost upravo u disperzivnosti, odnosno polivalentnosti, odnosno prosto poznavanju i zašto ne reći, iako je to pejorativan često izraz, mešetarenju između različitih znanja u okviru jedne osobe ili jedne energije ili jedne grupe ljudi. Da, dobro. A to su teorije... Što tako ružan. Te teorije su u stvari teorije koje stižu direktno iz američkih kampusa 60. godina. Znači, to su neke hipi teorije koje su u stvari vrlo ozbiljne. To su, recimo, neki mislioci kao Francuskoj, zove Edgar Morin, za koji malo ljudi zna, čak u Francuskoj, koji je napravio teoriju koja zove teorija kompleksnosti, koji priča o tom inkluzivnom znanju, da treba spajati stvari, nespojive stvari spajati, da bi se dobio novi rezultat. Jedino tako može se ide naprijed. Znači, ako spajite fiziku i hemiju, onda dobijete neku novu priču koja stvara opet neke nove otvore u tom zidu i vidi se neko drugo svetlo. Da. I to je budućnost. Znači, ta isto teorija haosa koju samo sebi drži
kako se kaže, order. Red. Red i sam red koji se stvara od haosa i tako dalje. Znači, to je taj među hranjivi sistem koji stvara nove sisteme, metasistemi koji otvara nove. Htio sam kažem da postoji sada, više ne postoji, ali filozofija i psihologija se spajaju u jednu nauku. Jer se negde u psihologiji shvatilo da nije dovoljan opis, skrenuli se teme umetnosti, ali da nije dovoljno ulaziti u takve mentalne i psihičke procese, nego da je potreban i taj filozofski aspekt. Znači da se čovjek ne može objasniti samo tim putem. Ranije su filozofija, psihologija ili filozofija, religija, psihologija bile objedinjene. Yes. Sad se onda to... elementuje, odnosno razgrađuje na elemente, pa se ponovo negde spaja. Opet me to vraća na tu cikličnu vrnovu. Umetnosti u srednjem veku su bile slobodne veštine u koje su spadale astronomija, retorika, aritmetika, muzika. Pogledajmo velike antičke pojave, pa niko nije tu samo za jedan fah odgovoran. Botanika, matematika, o pesničkoj umetnosti, sve objedinjuje jedan čovjek, Aristotel. U umetnosti imaš... Znači, ipak povratak. U 20. veku si imao tu kategorizaciju umetnika po onome što radi. On imao neki štos, neki gimmick, što kažu Amerikanci. Znači, ovo je sliko crne slike, ovo je radio bele slike, ovo je radio sa neonima, ovo je radio plave kvadrate, ovo je sekovar platno, i tako. Znači, svaki umetnik koji je nešto sad vredi i znači u istoriji umetnosti 20. veka je neko koji ima svoju nišu, znači koji je izmislio neki svoj fazon. A sad se dešava ta fragmentacija među ta mlađa generacija gde više ne postoji ta specijalizacija, taj uži prepoznatljiv stil, nego sad svako može da radi i video, i slikarstvo, i crtanje, i da se bavi drugim stvarima, i da to bude njegov opus. U tom smislu likovni umetnici su možda malo tu interesantniji, zato što imaju taj švedski sto pred sobom, da imaš i kompjuter, i četkicu, i olovku, i sve to imaš na raspolaganju, sad je na tebi da znaš kako to da koristiš i da napraviš nešto svoje. Pa to su tekovine pop kulture, u stvari. Ona je dovela do prve sinteze audio-vizualnog. I to je interesantna stvar. Znači, kao što u muzici možeš da spajaš neke bugarke koje pevaju sa nekim DJ-em, koji radi sa nekim simfonijskim orkestrom iz Urugvaja i tako dalje. I da to vizualno oslikaš na jedan potpuno poseban način. Ide se ka toj, ako bi se rekao... Dramaturški rešiš na ovi način. Interpenetraciji svega toga. To može da bude interesantno. To je možda nada. Tu onda razbijaš niše, tu razbijaš ono, evo vama muzika, evo vama ovo, nego tu sad svako sa svime, pa i onda ta konfuzija opšta i taj haos je u stvari produktivan. Da. Pa ja negdje ni ne vidim da, obično se govori da period sinteze dolazi negdje na kraju epohe, pa da se onda rađe nešto novo, ali ja negdje nemam, ja kao umetnik, nemam viziju šta bi to moglo da bude novo, a da nije konstantno sintetisanje i dalje. Pa to je pitanje. Sve ide ka sintetiš. Da, ali nekako se čini da sada ovog puta sinteza ostaje kao trend, kao pravac. Jeste, to je pravac. Da. Pa to je pitanje postmoderne i postmoderne i jednog stalnog sintetisanja. Ovo tvoje pitanje je zapravo kada je vreme i da li postoji vreme za resetovanje. To. Moguće. Ja ga ne vidim, to hoću da kažem. Da, ne možemo ni da vidimo. Moguće je da postoji. S tim da budemo i tu oprezni kad definišemo i postmoderno i bilo šta. Dakle, nešto što bi moglo biti prost eklekticizam i zbir elemenata koji ne nalaze uopšte zajedničku, koji ne predstavljaju organsku vezu, ne znači ništa, nego enciklopedijsko znanje i stavljanje u kontekst različitih stvari koje smo mi definisali da su ne spojili. A to je, mi zaista s pravom možemo reći na postmoderne umetnosti. Ili je to interesantno? Svako stvaranje je zapravo danas postmoderno po definiciji, zato je taj termin potpuno ad acta. Prosto mora da se stvori nov kvalitet, kao što je već u pomenutom haosu, mora da se stvori sistem višeg reda, nelinearan sistem koji će sasvim drugačije funkcionisati od onog što mi vidimo kao pravolinijski sistem, zato je haos interesantan i zato je to moderna nauka i zato je ona mogući izlaz. Imaš to, imaš isto tako vrlo brzu reciklažu trendova. Tako je. Što je u stvari vezano i za neki... Tu je nastupila akceleracija velika. Da, koja je u stvari uticaj
takozvanog modnog sistema, to mi zovemo fashionization of art, znači to je ulaz gde se radi po periodima, pa se radi po sezonama, retro, tako dalje. U muzici imaš to recikliranje, znači sad bendovi koji sviraju ono što smo mi slušali 80-ih, koji izgledaju kao bendovi iz 80-ih, koji zvuče kao bendovi iz 80-ih. Ili 60-ih. Ne, ali sad ti trendovi, znači, ubrzavaju, a i mimo toga imaš tu... to mešanje stilova i mešanje kulture. Da, s tim što to naravno mi sigurno znamo da se radi o rekonstrukciji sistema, a ne radi se o nekom, nekoj kreativnosti, ne radi se ni o čemu novom, dakle, to je samo ipak... A što ne znači da ti radovi koji izlaze iz toga nisu dobri. Tako je. Htela sam da na kratko dotaknemo i teme umetnosti i umetnika i društva, odnosno umetnika i društva, pa ću vas pitati nekoliko kraćih pitanja. U stvari, dužih pitanja sa kraćim odgovorima. Pre svega, interesuje me interakcije između građanina i umetnika, umetnosti i konzumenta. Da li je uopšte u našoj zemlji smatrate da je ostvareno pravo građanina na kulturu? Da, znamo da je pravo na kulturu osnovno neotuđivo ljudsko pravo. Pa opet kao što smo govorili odnosno pomenuli te zapravo lažne slobodne izbore, mislim da ono postoji kao pravo, ali više kao tačka na papiru. Mislim da ono prosto vrlo svesno ne može da se sprovede zaista u ono delo i onu renesansnu suštinu u kojoj je zapravo formirano pitanje. Da, ali postoji više problema, osim toga što je ponuda mala, postoji ekonomski momenti, znači da li čovek u našoj zemlji ima uopšte dovoljno novca da se bavi, to je da ulaže u kulturu, to je da ulaže u te sadržaje, da sebe duhovno unapređuje. Pitanje je veliko. Znači samim tim mu nije omogućeno pravo. Teško pitanje. Ako se pitanje odnosi na switch on, switch off, ako se odnosi na dugme, na promenu kanala, na nekim medijima, bilo da ste na radiju, bilo da ste na televiziji, za kupovinu određenih novine ili bilo čega, onda ono postoji. I naravno sad o takvom tipu prava možemo razgovarati da li je samo deklarativno i dekorativno ili je suštinsko. Da. Ako vi možete da svičujete između programa, u stvari nalećete stalno na istu minu, onda je pitanje čak i dekorativnosti. Znači odgovor je ne. Odgovor je ne, definitivno. Je. Ali ako još postavite još teže pitanje ko što ste postavili, a šta je tu sa sredstvima koje je potrebno uložiti, ako već znate da biste nešto mogli u tom smislu da profitirate kao konzument, ali je to vama nedostupno, onda smo u još većem problemu i onda tek imamo ozbiljan problem. Da. Znači, treba na tom pitanju da poradimo. Idemo dalje. Da li umetnici treba da imaju privilegije u društvu? Bili smo svedoci više perioda u našoj bližoj i daljoj istoriji da su umetnici često bili partijski stipendisti, da su im se pružile razne privilegije, da ta umetnost nekako nije rezultirala nekim velikim kvalitetom koji je ostao zabeležen u analima umetnički. Ostavljam da sačekamo anale ove koje će verifikovati ovo vreme. Ja lično mislim da se sada i ovde tu negde stvar nije mnogo promenila. Mi opet imamo dvorsku ljubaznu umetnost u određenom procentu i prosto često samo po sastavu žirija možemo da, ako smo iz struke, onako fenomenalno tačno i precizno i ne znajući ko su sve kandidati, odredimo ko će šta dobiti i pokupiti, tako da to je meni dosta indikativno i zbog toga možda razmišljam u tom pravcu da mi u mnogim stvarima, čak možda konkretno baš u kulturi i umetnosti, imamo i dalje taj partijsko-komandni sistem. Možda je problem u našem mentalitetu. Možda mi ne možemo drugačije. Ali ajde, recimo, ako izađemo iz tog modela, da li umetnicima treba pružiti određene povlastice odnosno na ostalo građanstvo? Da li podržavanjem umetnika mi samim tim podržavamo i umetnost? Pa, ja sam za. Ja mislim, podržavamo naravno sebe u određenom vidu. E sad, naravno, treba videti pod kakvim to... Šta podrazumevamo pod određenom stimulacijom? Stimulacija je vrlo potrebna, naravno ne da bude nepristojna, mi imamo... Pa možete uleteti u zamku zaslužnog umetničarenja koja je već postojala u bivšem Sovjetskom savezu, a i kod nas isto vrlo, vrlo lepo zapatila. Mislim, tu zaista možete doći do iste ove situacije da imate dežurne
saslužne umetnike i da vrlo slabo pratite šta se u stvari oko toga događa. Da, Zorane, ali znate šta sad imamo? Sad imamo problem u našem društvu da su ukinute skoro sve beneficije umetnicima, a to je pogubno za one koji se bave manje komercijalnom umetnošću, eksperimentalnim, alternativnim stvaranjem. Ali možete postati ambasador kao nekada. I šta onda? Mi mislimo... Dobro, ali to su opet oni koji su pod povlasticama. Da, pa oni koji ima... Da, ali šta je sa onima koji sebi ne mogu da priušte osnovne sredstva za umetnički rad i za uopšte esencijalne sredstva za život, a nemaju beneficije. Oni bi izgleda trebali da ćeš. Mi se pričamo malo na dva koloseka, potpuno se slažem sa vama, ali to je pitanje sistema. I ako tu pričamo, da, sistem bi trebao da u svojim okvirima, u nekom svom planu ili u nečem što je zaista njegovo da obezbedi normalno, ne više od drugih, da obezbedi normalan život i umetnicima, dakle tu se mi potpuno slažemo. Ja sam mislio o nečem drugom, ja sam mislio da taj sam sistem sad počinje, ne znam na koji način, da bira i da proglašava neko ko je zaslužen, neko ko je manje zaslužen i onda pravi selekciju. To mi je loše. Evo pitanje, recimo, šta prevlađuje? Da li represivni ili stimulativni instrumenti kulturne politike kod nas? Ja ću sada navesti šta su stimulativni i šta su represivni. Stimulativni su otkup, dotacije, stipendije, krediti, pozitivno zakonsko normativno regulisanje i zaštita, planiranje razvoja, programni, pluralizam koncepata i ideja. Znači, to su stimulativni instrumenti. Idemo na represivne. Oni su oporezivanje, carinjenje, negativno zakonsko regulisanje, progon, cenzura, planiranje restrikcija, nametanje jedne ideologije. Šta je kod nas dominantnije? Jasno. Ja mislim da je najdominantnije nešto što nije ni levo ni desno, to je indiferentnost. Ali ako je sistema, u vektoru sistem prema umetnosti, ali čini mi se, eto, ako je to neka sistematizacija osim carine, cenzure, pardon, ako ne podrazumevamo autocenzuru u tome, pa prepoznajem više u tom spisku represivnih. U represivnih. Vi, Zorane? Isto tako, ja mislim da ste zaista pobrojali ste sve. Od čega, malo čas sam nešto pričao o sistemu, od toga bi trebalo da se sastoji sistem. Dakle, da krene uredno po ovome što ste pobrojali po tim, ajde, ja bih se naravno odlučio za ovu stimulativnu listu, da krene od toga i da to sistematizuje, da znamo gde smo. Da, pravila i pravilnik. Recimo, ne znam koja je situacija ovde, ali u Francuskoj... Ali to sam te upravo te pitam. U Francuskoj je budžet kulture opšte 1%. Celog budžeta Francuskog je 1%. Ima možda malo 0,9, recimo, za celu kulturu. Zar nije više? Naravno. Francuska je ta... Znači... Ali u drugim zemljima 5-7%, to je... Nemam pojma, ali recimo, Francuska na likovnim umetnicima drži veliku šapu. Znači, postoji taj vrlo čudan fenomen da u Francuskoj imate brdo umetnika, likovnih umetnika i drugih koji su direktno sponzorisani od strane države. Znači, neka vrsta pseudosocijalizma u stvari u kulturnoj politici Francuskoj. Ponekad je to daje super rezultate, recimo oni su tako pokrenuli čitavu kinematografiju novu i daju malo pandan Americi po nekim standardima u baletu i tako dalje. Ali, recimo, što se tiče likovne umetnosti, stvara se neka scena koja je vrlo čudne prirode, jer je malo lokalna, skoro lažna, zato što ne postoji onaj sistem tržišni koji možda podržava umetnike koji nisu vezani za državu. Tako da tu nešto malo je klimavo. Ali druga situacija je, druga poenta je da kultura danas je ekonomski adut. I to je ono što kod nas niko ne može da ukapira. Apsolutno. Ekonomski, promotivni u slučaju Francuske, ona baš ima takav model kulturne politike da oni stvari koriste kulturu za promociju svojih interesa i svoje identiteta i svojih političkih i ekonomskih interesa. Ja vrlo precizan slučaj, to je Bilbao. Bilbao je mali grad kao što je bila, recimo, Opatija u bivšoj Jugoslaviji, znači ništa. Tu se muzej Guggenheim je napravio svoj muzej, Frank Gehry, veliki arhitekt, napravio fenomenalnu zgradu. Taj grad je, zbog tog muzeja, zbog tih tog eventa, dešavanja, to bilo turistički, ekonomski impuls. Kod nas niko nije... To je sa ciljem rađeno. Naravno, ali tu je taj neki pozitivni deo te kulturne politike gde se vidi da to stvara neku ekonomiju, znači neki interes i možda kroz to možda nešto se desi. To kod nas apsolutno nije još stiglo do... Idemo na sledeće pitanje. Da li naša javnost umetnike smatra politički nesvesnim bićima? Vrlo važno pitanje za mene. Da li aktivizam umetnika, ja sebe smatram aktivistom, prihvatljiva i korisna opcija?
I da li smatrate da umetnik treba svojim delima samo da ulepšava svet, a da ne utiče na njega na ovaj način? Pa, ponovo taj termin meni blizak, odnosno ta ljubazna umetnost, naravno da ne. Da. Umetnost kao dekorativnost i kao dekoracija i ulepšavanje stvarnosti bi morala biti civilizacijski prevaziđena stvar i u mnogome i jeste. Međutim, dvojak je odgovor na ovo dualističko pitanje, politička aktivnost umetnika, odnosno svest ili nesvijest. Mislim da publika vidi umetnike često ideališući kao nesvesne političke. Mislim da su oni ponegde, na veliku žalost, suviše svesni. Često se anomalije u ovom društvu, ponovo pominjem taj komandno-partijski sistem, zbog toga dešavaju. A s druge strane, aktivizam da, jer pazite, umetnik najčešće ima jednu veliku mogućnost, a to je da svoj homopolitikus koji je sastojan u svakom živom biću izrazi kroz delo. Ja zato nemam nikakvu potrebu ni na kakvoj tribini političkoj da govorim, jer šta mislim o tome govorim kroz romane koji govore o ovom vremenu. Pod uslovom da je mogućnost za vas takva da to delo izađe u javnost, za razliku od recimo nekih od nas koji moramo da se bavimo ovim vidom aktivizma da bi došli do toga da se naša dela prikažu. Ali se ovim mojim putem ne pravi veliki instant uspeh, a putem, čak i na polju književnosti, a veliki instant uspeh i, kažem, titula i povlastice se dobijaju mnogo vulgarnijim aktivizmom. To je ono što mi zaista jako smeta ili, da kažem, smetalo mi je, bez obzira o kom se taboru radi, da se odmah razumem. Ja sam htjela da pomenem, obzirom da asocijacija Arset Norma intenzivno deluje u oblasti, na primer, zaštite umetnika u oblasti autorskih prava. Mi smo napravili jednu kampanju koja se zove Kampanja za bolji svet, u stvari, antipiratska kampanja koja je uključila izradu kreativnog materijala, muzičkog spota u koji su uključeni brojni umetnici i likovni, filmski, muzički i tako dalje. I sada, mislim da javnost o tome već zna, da ne pričam dugo o tome, ali je zanimljivo na koji način javnost prihvata takvu vrstu angažmana u našoj sredini, za razliku od sveta gde je to već uobičajena forma aktivizma. Mi doživljavamo opet to kroz oblik skandalizma. Znate, ako vas mediji pozove na pitanje, ćemo mi prvi emitovati taj spot. Ne, suština je u tome da on bude kontinuirana kampanja, da se ovo društvo dekriminalizuje, da se ovo društvo oporavi u svakom smislu, u moralnom, u umetničkom, da se ono senzitiviše na neke druge teme, na neke druge sadržaje, da počne da razmišlja u kategorijama istine, pravde. E, tako nešto, takva vrsta aktivizma ovde jednostavno još uvijek ne može da zaživi i da dobije pristalice. Pa naravno, kod nas imate taj sistem da i dalje imate Robin Hoodovsku ili ne znam koju simpatičnu krađu i krađu u kojoj se ne priča. I to kad vi pokradete nekog umetnika, to vam se čini, ili ako kupite vrlo jeftino njegov film, njegovu muziku, čitav njegov album u koji je uloženo bog zna koliko para, ličnih sredstava, energije, stvaralačke, ovakve, onakve, i vi se to kupite negde na ulici po vrlo jeftine pare, onda je to simpatično, mislim, pogotovo ljudima koji daju manje para nego što bi inače dali, ali to je opet stvar sistema. Sistem mora to da tretira. Ako bi sistem to tretirao kao krađu i kao krivično delo, ne biste imali nikakav problem. Da, tačno. Ne kažem da je to ubistvo čoveka, ali to je zaista krađa nečijeg rada. Ako biste ukrali kilo hleba u svom posluzi, vi biste bili kažnjeni za to. Ako ukradete rad od 6 meseci jednom umetniku i ne platite mu za to, onda je to simpatično. Zato što nije važan kao lik u društvu. Imam još jedno pitanje za kraj. Šta mislite? Da li postoji, u stvari, koliko je pogubna zloupotreba umetnika i umetnosti u propagandne svrhe? Pa dvojak, opet imam nekako dvojak odgovor. Ili upotreba, da ne kažemo zloupotreba. Upotreba, da. Pa to ona može biti naravno jedna potpuno, kako da kažem, slobodnom voljom izbor medija u koji ćete vi uložiti vrlo svesno, samo delić kreacije, kažem vrlo svesno, zato što nam često taj prost sistem, jednostavan sistem advertisinga ne omogućava i kada uđemo u to da sad razvijemo nešto što je zaista naše umetničko vjeruju. A s druge strane, dakle, načelno sam protiv toga, ali načelno i nisam protiv toga, ja moram da se nadovežem na ovo poslednje Zoranov odgovor, pa već 10 godina, dakle, objavljujem, pošto nisam mogao i Bogu hvala da ne mogu ni sada, pitanje da li ću ikad moći da od toga živim, ja sam se uvek vrlo hrabro držao, da kažem, i drugog principa. Da ne pokušam da zaradim od toga,
hvala Bogu, Bog mi je dao ovih 10 prstiju da zaradim u srodnim delatnostima od pedagogije na umetničkoj akademiji do advertisinga i uopšte se toga ne stidim. To je realnost u kojoj sam ja 95. počeo da delujem, da kažem, ovde 95. Mm-hmm. Prema tome, s te strane, bilo bi licemerno da kažem ne, nikako, samo parnasovske visine i mm-hmm. ništa drugo. Ali mislim da to dvojenje onda je vrlo važno imati jasno ograničeno u sebi. Preću da poklonim umetničko delo nego što ću ga jeftino prodati. Dobro, to da, ali ja isto tako i govorim o, recimo, o umetnicima koji su žrtveni jarci u određenim političkim kampanjama, na primjer, da su vrlo često korišćeni za ostvarivanje ciljeva one male grupacije koje želi da nad nama vlada, a pritom sve one umetničke interese i želje i obećanja koju daju umetnicima na početku takvih kampanja, pričam konkretno u našem proteklom periodu gde smo imali dugačku dosovu kampanju i proteste, gde je praktično tim umetnicima koji su u tome učestvovali obećana određena vrsta preporoda kulturnog, u stvari indirektno obećana, pošto to obećanje nije stavljeno na papir, kada ono nije bilo ni izvršeno, niko nije za njega, za krađu odgovarao. Kada je cilj postignut, onda se zaboravlja obećanje. To što je rekao, ako se baviš nekom umetnošću, ti tu izlažeš svoje neke stavove, ne treba da se pojavljaš na nekom drugom mestu. Jedino možda koristiš svoju, da, to nas na drugom nivou, ali recimo da koristiš svoju slavu kao platformu, da neke ideje koje su možda malo važnije istakneš, kao što recimo sad kažem Bono kad ide u UN i drži neki govor ili i priča o tim dugovima afričkih zemalja, to je interesantno zato što neki klinci koji nemaju pojma o tome njega slušaju zato što je Bono. Ali time se ja bavim u ovoj zemlji, ali to je nemoguće. Ali ne kroz rad. Nemoguće plasirati još takvu vrstu istupa u javnosti jer se smatra neprihvatljivom. Mi živimo u politizovanom svetu, u tom smislu je to ale kamen. Ti si takmičar sa političarom. Pa jest. Znači, on jednostavno dozvoljava da neko drugi još postoji osim njih koji će se baviti takvim temama. Pa politika je vid komunikacije. Često si ti njima samo igračka. Jedino ako imaš veliku planetarnu moć, onda možeš da po sebe postaviš lokalno, da imaš neki glas, ali ili lokalno. Da, ali... da, pa to jeste to onda. Zato si neprijatelj. Da. I to je najbolja pozicija. Uvijek treba biti neprijatelj. Uvijek treba biti protiv. Tačno. Tako je. Tačno. To je zadatak umetnika. Ja, umetnika duboko umetnika. Verujem. Da. Čim si za, mislim da si sumnjiv. Na tu notu da završim. Sebi prvenstveno. To je najgore. Sumnjiv ako si za. Time i da završimo ovaj naš slatki mali razgovor. Hvala vam svima. Hvala vam. Mind an organic bomb, ready to explode. Legalize! Watch out, man, not to tell the truth, cause the truth belongs to them. If this is the right place, then I'm in a wrong world. But I decide who I serve. Do you? Perpetual war. For perpetual others. Pure greed hypocrisy. For perpetual slavery. Decide what freedom means to you.